Dobar dan svima. Prije svega želim da se zahvalim na pozivu I jako mi je žao što danas nisam u mogućnosti da budem sa vama na svečanosti. Iskoristio bih ovu priliku da u znak zahvalnosti poklonim dve medalje sa svetskih vojnih igara Vojsci Republike Srbije. Veliki pozdrav sa Islanda I srećni predstojeći praznik.